Znači, to je pre bilo, išlo se vozom da se traži bara po Banatu, se seče ševar. To su išli po 3-4 čoveka iz kuće da bi ih tražili tamo po Banatu. I to se tražilo i tamo bili oni. Onda se seklo po mesec dana, 20 dana, mesec dana. Pa onda platiš rabađi onaj da ti preveze do železničke stanice, pa čekaš vagon da natovariš. Pa to kad uradiš ti dođeš kući, oni posle vagon ovde u Novo Lanište ili u Jagodinu, u Svetu Zare, ovde je bilo, to se istovara na bankine i deli se. I ti teraš, onda bile krave, konji, traktori, to nije ni malo. Išli smo, delili smo, to je to. To imali smo ovde, gde sada Prikovice, tu smo imali jednu zgradicu, tu bile krave, tu su bili bikovi i tu mi, na, moj deda pokojni, napravi jedan milenče, da atkasu ovde deda. Moja majka nije mogla da naprede, pred nije bio kanap. Nego to je bila osnova, na čeker se plero. Od srce ono unutra pa se plero na čeker, da bi majka mogla da tka. A teže posao mi se seče? To je, smiljo, najteže to se seče ševa. E to, bara, pijavice, zmije, da ti ne pričam sve šta nema po baru. To je najteži posao. A kad kod do tela skući, zimi, ložiš tamo šporet, tamo ložim šporet jedan, sad je uveo sam to grejan, ovo danas kad se bali drugi da kopaju, nisu došli na mene. To je milina. Na ujutru namirimo posao, jer supruga i ljuska ona, dva, tri šlapa, ja ubijem dve asure, tri, i više ne. Dve, tri asure na dan, zimi, ne, više. Jedan dan, moj sin, Nenad, ja to završim do 1-2 sata, i više ne pipam. I on došao, ne znam gde je bio, bio ne, i on kaže, tato, još, rekao za mene dovoljno, tri komada, 30 evra. 10 evra asura, metar i 62. A imaš asuru, metar, ovo, dva dužina, dva širina. A ja to ne atkam. Treba da pravim nov razvoj, jer meni se to ne isplati. Znači, ja najviše metar i 60, ubrzo, a dužinu, ovo, 2 metra, 2,5, 2,10, a dužinu mogu da ti nastavim, hoće 100 metra, da se ne poznaju. A pamtite to kad se išlo po mesec dana? Kako ne pamtim, bre? Moj otac i majka bili po mesec dana u baru, sekli, 20 dana, mesec dana, a oni išli njih po 3-4 iz kuće. Ete ti, na primjer, moj otac i majka išli, pa išao tu Branko, jedan iz Seka, pa Rada iz Seka, pa Šokarac i Mila. To su išli, sekli su po 20 mesec dana. I kako, mislim, šta jedu tamo, gde spavaju, pa, kupuju. Kako se organizuju? Kupuju. Ja iz Milja smo išli i sekli nekoliko dana. Tu, sa jednog komšiju. Isto. Išli smo kolima u Pančevo. Kolima, jedno, išli smo. Ali se, on cekao za njega, ja sam isto cekao za mene. Taj Čiro. Išli smo kolima, kupimo gorivo. Jedno jutro on ide da kupi, da jedemo. Ja. Na četvoro. I spavamo u kolibu. U kolibu spavamo. Drugi dan idem ja da kupim. Uzmi kafu. Dogovorimo se, kao će da jedemo. Idem kupimo, ovo, jedemo i to ti to. I posle kad nasečemo, vidimo da smo nasekli za kamion, tu jedan pinča, Zarić mu, da vam je Zarić Dragan, on imao kamion, mi na zonu, on dođe na tovari. A onda kad se seče, kako se suši? Isto ko sen. Isto. Suši se ako daj, ne daj Bože, posle kiša, ti možda nije da ga ukreneš, kao sena. Isto. Ali to sušite tamo gde sečete ili... Da. Tamo? Da. Tamo sušite. I koliko treba vremena? Pa tu zavisi od vreme, Smilja. Dobro. Može da bude... Pa za 10 dana, može da bude... Za 15, zavisi od vremena koliko ovo. Ali osuši se.
osuši se, posle idemo, to se vezuje ujutru dok je rosa. Znači, nalažaš, uveče možda naložiš koliko hoćeš ovo vreme, ko žito ono kad plece to. Ideš ovo, ola, pa ideš ovde preko ovu, pa ovde prebaciš, pa ovde staviš u ovu rupu prvu. Dobro. To ti to. I sad ideš ovako, op, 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 op. I sad ovde ne. E sad ideš drugi čin. I onda se provlači. I sad ideš ovde i gaš. Dobre. Uh-huh. I sad je kad ostaveš to, onda uvatiš ovu. Jednu vatiš, ovu sad, ovu jednu vatiš, jednu staviš. I tako ideš do tamo, uh-huh. I da ne bi kladio snava. A možete da mi kažete kako se zovu ovi delovi na razboj? E, pa to ti je gornja i donja, e tu, e, vidi, e, e, tako da bio sam to, e, gledaj, e, gledaj sada, početak, e, i tu smo odmah nisam teo, vidi, jel me vidi, jel gledaš? Gledam. Vidi, dobro će vidi tamo se teka, e, znači to mora da podignem prvo, ovu donju, e, e tako. E, sad je osnoveš, ovi dva čiva. Ajde, osnoveš, e, kad osnoveš celu komplet, onda gledaj, sad je. Sad uvatiš, ovo što si stavio dole, ove zaglavice. Vadiš ju i staviš ju ovde. O, da bi zategao ovo. E, to kad zategneš, onda posle staviš, to ti to. A kako se zove ovo gore? To ti gornja, dobro. Gredica, ovo ti donja. A ovo, su, ovo sa strane su subići da bi držali razboj. To se zove razboj. Znači to, ti sad izlazi, ovo ti metar i po, sa dva, dva i pet, dva i deset. A možda da, po, da podigneš ovo, gledaj, to može da vidaš, dobro. I jednu drugu stranu mora da ideš, ako ćeš da izvučeš dužu odsudu. Znači ja mogu da izvučem negdje do 2,5, 2,60. I to, ovdje sad, kad, što sam ti pričao da moram da, da ti nastavim da se poznaje koliko hoćeš. Eto, posećeš. To posle tu posećaš, pa to ide ka sledeću, pa sledeću, i vezuješ kovanac. Mm-hmm. Mora da ti bude sa jedne strane žensko, sa druge strane muško, da bi se ne bi videlo krav. To kad vežeš, znači mogu da nastaviš koliko hoćeš. Da se ne poznaje. Uopšte. Znači, tako možeš da ima stavljati, po dužinu, po širinu nikako, znači po širinu ovako, ne, ne može, a ovako može da se nastaviš ko će do jadu. E, to je to.